I dobrošli u nešto novo, znači ovo niko od vas nije očekivao 100%. Nisam ni ja, brat, jer prema što počnem da igram morat ću da bacim jedan disclaimer. Znači ja Minecraft nikad nisam igrao, nije me privlačio, ali skoro sam vidio jedan dobar TikTok. Kako se to izgleda sa nabuđenom grafikom i koliko izgleda sve cool kad se sredi, tako da daćemo mu šansu. Vi podržite serijal, tako da pasite se ovo, bam. Inače, mogu sam sve da dorokam još jače, kao što vidite sve legalno radi u 4K. Ne znam koliko imam FPS-a, imam dosta FPS-a, ali problem je što... Ovo je glasno. Problem je što mi se brete mnogo gre soba, tako da nećemo da rokamo grafiku na ultra. Znači, stavit ćemo na default. Inače, sve lepe izgleda, ja nemam blage veze šta da radim. Gledao sam par klipova pre ovoga, znači trebam drvo da uzem. Ok, ova je muzika i dalje jaka, brate. Zar nisam smanjio je? Prvi battle boss, smanjiti muziku. Čekaj. Chat, jer to je nešto pogrešno. Znači sam rekao chat, nisam live, brate. Ja mislim da je ovako. Ok, sve bolje. Kako izgleda lepo voda, a? Inače, igrao sam i pre ovoga sve na ultra. Nema neke razlike, jedina razlika je što sam smanjio oblake malo, jer ono, nema potrebe da budžemo oblake do kraja. I isključio sam, šta sam isključio, V-Sync i to je to. Ok, znači drvo smo uzeli, sad bi trebali šta? I neke semenke ovdje. Ok, znači sad trebamo šta da radimo, kako stvari inventory, ne. A obrat, da će bude, evo ne ovčice, to vam treba. Kako stvari inventory? Nije jednako, ne. Ok, znam da ima fora da se ovo napravi. Ok. Krasa, evo ga, krasni tijelo. Ok, pa ovo se ima već gotovo, znači moram ja ništa da klikćem. Sad mi treba još drvet. Ok. Sad mi treba stick. I sad možemo pravimo... X mi treba. I treba će nam ovo tako. I da bijemo ovčice. Čekaj. Mač. Ok. To je to. Ajmo. Gdje će... Znači sad treba u jednog ostrova malo, možda bi tamo mogao dođi. Ništa, znači... Prvi... šta je ovo, brate, što svijetli? Evo ga i ugalj, kako je stignuo tamo? Čekaj. Moram skočim, a? Ima se udavim, brate. Na space plutamo. Kako da izađem, brate? O, brate, koji sam ja nubo u ovoj igrici. Ok, ovdje, evo ga. Dobro. Gdje je ona ovčica? Znam da mi treba ovčica, će bude mnogo spooky noći, znači... Gleda... Tu si, znam, deći. Ovo je malo ovca. Jer se ona računa? Deći. Ovo to je bilo... Uzalud, nisam ništa dobio. Bedak. Gdje je ona druga, brate? Ajde. Ja ona će sigurno da nešto. Kako se popne, brate? Aha, evo ga. Čekaj, budi tu. Jej, okej, koliko vam treba sad? Nisam vidio koliko... Ja, sam uzbog crafting table, jesu. Čekaj, imam kako sad. Uvala, ovdje životinja, brate. Prasi. Ali ne vidim ovčice, brate. Inače, ovo će bude dobro mjesto za kućicu. Znači. Što ono tamo? Konj, brate. Ovčice. Nećemo ove male da ubijemo jer vidio sam da ništa ne daju. Čekaj, jer to dosta.
mogu sam prvi krevet. Ne mogu, šta mi treba? Tri vune, imam dve vune. A obrate, moramo još jednog da spičkamo, ništa ide. Stavit ćemo tebe, gdje ti je onaj veliki konj? What the fuck is that? Nećemo tamo da idemo, delo je spooky. Treba mi još jedna ovčica. Pig. Okej. Okay. Možda nam treba i drvo. Jao, pa čekaj, čekaj, znam što treba. Trebamo da uzemo ovo. Šta je ovo, kamen. Okej, okay, i sad možemo... U, šta je ovo? U, ovo ne mogu da polovim. Znači, dole imamo hranu, imamo healthy i ova crtica je vjerojatno stamina. Koliko brzo... Ne, nemam staminu. A. Okej. Okay. Zanimljivo. Kako da zoomiram? Ne mogu da zoomiram. Jesu novčice, jesu. Brate, čak... Kako zove to? Chunk distance. Da. To bi možda trebalo smanjim jer realno ne treba mi ovoliko. Mislim, ne utiče na performanse ništa, ali neće da mi se greje, vrate, kompo, da mi se greje kompo, soba mi se greje, vrate. Neće da mi ode kućište u nuklearni reaktor, vrate. Ajde, ubit ćemo još jedno, za ovaj slučaj. Okej, okay. E sad, chat. Zašto sam rekao chat, vrate? Gde bi mogao sad? Zašto sam, da, probao sam da live-ujem skoro. I bilo je zanimljivo, ali prolazi mi u naviku. Tako da neću više. Šta je ono? Ne znam šta je, ujebem ti, izmalo padem dole. Ne! O, burac, šta je ovo? Aha, ne sam dolom, moram svim. Okej, okay, sad mi treba malo pomoć. Kako sad da, šta ne znam šta treba radim? Sad ću svi u komentarima da mi ishejtuju jer nemam blage veze što se dešava oko mene. Čekaj, čekaj. Ajmo pravimo prvo krevet negdje. Gdje je dobro. Što ima velike rupe, vrati, ovdje. Uuu, ono djelo je cool tamo. Čekaj, čekaj, da mogu stignuti tamo. Možda treba da ih pobijem prvo sve. Sve nekad tu su, neće beži oni. Okej, okay, ajmo polako, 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 polako. Polako. Inače, zašto se ne čuje vode i tako to? A, čuje se, treba budem u vodi. Okej, okay. Nemoj pojede nešto, brate. Bukvalno sam... Spooked out. Ne znam da ovo deče igrica, brate, ali... Ali, meni je ovog... Selo. Ništa, ništa, ajmo ono, pravit ćemo ovdje jednu kućicu. O, ovdje, ovdje. Čekaj, ima plaž? Nema. Ima, ima ovdje. Okej, okay, ajde ovdje ćemo napraviti nešto. Samo ovdje bi znao kako. A, treba mi drvo, drvo mi treba. Mogu od ovo kak se ovo. Ne mogu toga. Ništa im dih. Pravit ćemo ovdje nešto. Ovdje. Ok. Samo mi treba, treba mi drvo. A drvo ćemo da uzmemo od ovih. To je suđenje u celu kuću. Uuu, vidi šta je prasić. Šta je ovo? Uuu, lava. Ok. Op. Nešto mi udarilo. Uuu, cool kamen, ne znam kako da uzmem to. Inače, sam rekao podržati serijal. Jer ja nemam blage veze što radim ovdje. Žrtvujem svoj mozak, moj možda neće ali zbog vas. Ok, ajmo ovdje. Koji stvar vrat. Ok, na klik. O, ja sam imao krevet ovdje. Dobro, nisam znao ću da nađem selo. Kako, kako, ja imam health, nemam ni hranu. Čekaj, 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 čekaj. Ništa, uzet ćemo taj njihov jedan krevet. Uzet ću vrata. Jer ne znam kako se prave. U, ne mogu, kako se rasture. Okej. Okay. Aj, uzet ćemo i ovo. U, baklja, kako se to pravi. To ćemo da uzemo. Prozore. A prozore ne mogu da uzem. Ha, zanimljivo.
Čekaj, šta bi trebao sad raditi? Treba bi da jedem to, kako da jedem, vrat. Kako su stvari inventory? Čekaj, čekaj. Ne. Aha, crafting table. Dobro. A sad možemo ovo. Dobro. Ne, treba mi... Kako da napravim to sad? Stick, tako? Aha, e sad, kako napravim ovo? Treba mi kamen. Će ovdje uspe. Hoće. Okej, okay, sad imamo ovo. Ne znam šta da radim sad sa ovim. Imamo dirt, to ćemo bacimo. Imamo to, ma baci ga. A, znam šta nam treba. Treba nam da pečemo. Kako se to pravi? Evo ga, furnace. Treba nam kamenje. Padnuleći. U, šta je ono? Čekaj, hajde biži unutra. Kako spavam? O, brzo. Okej, okay. Nisam svoj vrat. Tu ima veze, ne mislim da ima veze. Jej, prvo noć. Preživao sam. A, ovo su pčele, brat. Ne. Yeah, bees. Beebs. Okej. Okay. Ajmo sad da uzemo od villagera da im ukrademo sve što mi treba. Što je ovo, brat? Će da me bije? Kako? O, šalio sam se, nemoj. Šalio sam se. Će da me bije. Ne gledao mene. U stvari gledao mene. Beži. O, ovo ima žuti krevet. E, evo ga. Evo. Evo. Potato. Kako da uzmem sve? Chat, kako se uzima ovo? Ovako. Ima popi, što je popi? Evo. A buras, koliko je ovo teška igrica, u stvari ne blage veze što je dešava. Čekaj. Ha. Ništa, ajmo onda, čekaj da ih pokrademo. Ne, mora da jedem, kako se jede? Kako da jedem? Bar te siska mi, ne znam gdje inventori. Okej, okay, ovako. I sad... Ne. Ne, nije, inventori. Na ku bacu. Aha, držim desni klik. Zašto, brate, ovo izgleda, da ne kažem kao šta? Znači, ne mogu više, to samo puni. Dobro. E, šta radim svoj potatom da ga zasadim? Ajmo to napravimo tamo mali štek i napravimo tamo kao potato farm. Jabuki. Dobro. Bread. Okej. Okay. I o. Ajde, uzećemo još jedan žuti krevet i uzećemo vrat. Šta bi se trebao da grindujem? Drvo je tako. Ajde, grindujem ćemo drvo. I brza montaža, brrrr. Chat, našao sam nešto. Tada, savršena kućica pored ove vode. A šta kažete, samo imamo dolima neko ovdje. Nema niko, šta je ovo? Upgrade gear, ne znam što je to. Sada nekako je mala, a? Ćemo mi da produžimo ovo, ajmo. Znači, ajmo, produžit ćemo i samo. Ovdje je voda, brate. Ne znam. Inače, kako vam pravim sad da... Čekaj, šta je ovo? Aha. Ništa, za početak ćemo samo da uzem u ovu njegovu kućicu jer ja nemam plege veze. Mogu ništa malo, mogu. Ali mnogo je mala, brati, čekaj, moram neko da sredimo to. Gdje ide ovo? Aha, ovo je kao ulaz. Ovdje. Okej, znači ajmo da produžimo ovo.
Inače remake bolji način da se ruši, mnogo mi sporo nekako. Zato nikad nisam upao u igricu, mnogo mi nekako, brate, konzumira vreme, gledao, koliko moraš sve da kliktiš. Okej. Okay. Ovo su stepenice, brate. Dobro. E sad, kako da produžim ovo? Prvo mi treba pod, kako nam pravi ovo? Rano malo je ružan pod. Čekaj, znam kako ću. Crafting table. Koji nemam. Ne, evo ga. Dobro. Okej. Okay. E sad, kako da pravimo blokove? Ovo mi treba. Napravimo lep pod prvo. I to dosta. Čekaj. Ovo je visoko. Kako sad ovo, chat? Kako da sredim sad? Aha, šta ako umjesto ovih stavim drvene? IQ 200. Ao, pa onda sam potrošio svoje ono drvo za džabe, vrati. Ne vesi. Vjerujte mi, bit će ovo najbolje kućica. Koju smo ukrali, ali ne vezi. Okej, okay. Kako lijepo izgleda, vrati. Da je ovako bio Minecraft igra bi ga. Ali nije, jebi ga. E sad, kako je tu da se da... Kako sad ja tu? Čekaj. Da, trebali smo ono za hranu da napravimo. Okej. Okay. Kako sad uzem sve to? Dobro. E sad. A da, ovo je mnogo bolje. Tako, brati. U, pa nemamo mi drveta, koliko treba se skuplja ovo. Imamo ove. Sad ćemo duplo, brati. Ne, možda i nisam trebao duplo, možda sam mogu samo ovako po jednu, a? Ovako. Da, jebati. Čekaj, da li može? Sad nemam ni to, ao, brate. Opa, imam ove. Okej. Okay. Ne, jao, pa ja mogu produžiti ovo skroz do tamo. To ćemo i da uradimo. Napravit ćemo baš veću sobu. Neka bude... Kako se osrušimo? Okej. Okay. Tada, sad već ima mesta, brate. I ovdje ćemo da... Ovdje će bude kraj. Okej. Okay. Au, treba mi krov, brate. Ja nemam blage veze kako tu vre. Ništa, ja samo da zagradim ovdje. A ne mogu s istim tim drvetom, jel mogu? Mogu. Uuu, kako sad da vratim krov, brate. Čekaj, smislimo nešto. Kako se popnem? Ovako. Ali nemam... Čekaj, da stavimo vrat. Sam uspio? Jesu. Ček da imamo. Pravljepo izgleda. Da, ajmo baš tu sve ovdje napravimo. Čekaj, treba mi drvo. Gdje nam bavim drvo? Evo ga drvo. Ispred mene, brate. Inače, relaxing igrica, ali brate, ne znam, nekako... Čudno mi je... Šta je ovo? Ovo ćemo sklonimo, tako? Da. Ništa, ajmo da završimo onu stranu. Ono što mi treba još drveta, brate. E, ovo je cool, ovo smo mogli kod mene da stavimo. O, ima vodu ovdje. Kako za vodu? Čekaj.
ok, to ćemo lančornemo. Uuu, šta je ovo? Pants. A da, u igrici više možemo napravimo kao skin. Ja to nisam ni znao, brate, čeki. Okej, okay, kako sad da uzmemo ovo? Okej. Okay. Što smo dobili? Armor. Zanimljivo. Šta je ovo? Ništa. E, pa ajmo mi da uzmem jedan chest ovaj. Kako da ga... Ok. Ajmo da završimo. Kako ono lijepo izgleda ovaj, da. Ajmo da završimo... Čekaj, da li meni snima uopšte, brate? Snima. Test. Ok. Ok, čekaj, ajmo sad... O, kako lijep pogled, brate, dodi. Ništa, ajmo da... Uuu, ovdje je bila fora, pravimo od stakla. Čekaj. Kako se ne krevet? Okej, okay, imamo još jedan tako. A, ne mogu. Ne mogu, evo ga. Cool. E sad, kako da... Aha, imamo čest. Čekaj, vidim kako izgleda. Upada noć, brate. Čekaj, mora se zagradimo nekako. Kako da... Ja mislim da sam provalio. Kako da se zagradim, jebote? Okej, čekaj, mislim da znam. Kako lijepo izgleda. Će mi pojede nešto, vrat, iz vode. Hoće, čekaj da se ugranju za čovjek slučaj. Chat, šta kažete za... Jebo me, chat, šta kažete za ovo seno, a? Inače, mislim da ću ovdje prekinem klip, jer... Ne znam dalje. Tako da pogledat ću par tutoriala. I vratit ćemo se... Vi podržite klipić. Da bi... Ne bi u sljedećem zadnji vidjeli kako se gubim, brati.